Ti znaš da te ja volim. Ne mi izbjegavaš? Pa ne, ne izbjegavam tu nego utvojeno spuštanje glave, ono standardno. Pa dobro što očekuš od mene? To ne razumijem, što ti, zato što su ljudi rekli nešto napolju, promijenili mišljenje, o tebi ti spuštaš glavu. Ne. Pa jesi srećan ili nisi srećan? Nervira me to što se od svake moje iskrene reakcije pravi. Ti prvi meni nisi dozvolio da završim svoj razgovor. Od svake moje iskrene reakcije se pravi sranje, laž, kontradiktornost, neiskrenost, ne znam ni ja sam više šta se zbog pravi. Čega? A onda se stavlja na sve to neki narod zbog čega? I ne znam što ne postoji. Zbog čega? Zbog čega? Zbog čega što se ljubiš ispod pokrivača, onda kažeš nećeš da se ljubiš javno. A što sam ti to rekao? Jel ti je bitno što si u dobrom odnosu sa mnom ili ti je bitno mišljenje naroda? Ne, nego koliko se, vidim, bitno ti je mišljenje naroda. Zbog naroda spuštaš glavu, ne zbog ne. Sebe. Hoćeš da kažem zbog čega spuštam glavu? Zbog moje sramote? Ne. Nego? Zbog onoga što govore za osjećavanje prema njemu. Zato što kad te budem poljubio skroz javno, hoću da to bude to! Ti ja nismo iste osobe. Mene što može da povredi, tebe ne može. A što mene to ne može da povredi? Pa evo, ovo što se mene desilo, je tebe povrijedilo. Ali ti meni želiš da pređeš preko toga i radiš o tome da me pređeš koliko sam ja shvatila, osim ako nije laž. A ono što je mene povrijedilo, ja preko toga ne želim da pređem, niti mogu da pređem. Niti bi ikada prešla. Ja, kao ženska osoba, imaj me u vizi da sam žena, koliko god izgledam da sam jaka i ne znam ništa. Dobro. Nemam živce da mogu da odgovaram na 1000 pitanja i 1000 podpitanja. Jel razumiješ to? Dobro! Nemam glas! Da si ti meni uradio ovo što sam ja uradila tebi, ja bi vjerovatno do sad bila na robiji. Misliš da ne mogu sad da odim da razbijem televizor, jelku, ove kugle ili bilo šta? Ja, za sve što se desilo, bi samog sebe ubio. Jel ti razumeš da ja, kao što ne možeš ti da funkcionišeš, ne mogu ni ja. Onda kaš nisi mogla da se suzdržiš i skloniš od nekih stvari da to bude drugačije. Da? Kako nisi mogla? Eto nisam mogla. Kako nisi mogla? Eto nisam mogla. Kako? Kako ti nisi mogla da se suzdržiš da ne priđeš meni? Mogao sam. Jel imaš obzira i malo da imam duplo više napada nego ti? Ja sam tebi rekla već čini mi se i u pušioni i svuda. Ako ti smatraš da ti meni ne možeš preći preko tih stvari i da će moje svaka emisija ili bilo šta drugo ili život posle ovoga da se svodi na ovo, ti možeš mene odmah da zaboraviš. Ti imaš napad samo za prilazak meni. Kako možeš posle svega da mi pričaš? Vidi, u suštini, ne interesuje me. Ni kakva si, ni da li ćeš biti bezobrazna i da li ćeš imati uopšte potrebu tako kad se jednom nešto nadrkaš na mene, da li ćeš imati potrebu da priđeš ili ne, ili ćeš da budeš kao jel, ti si već jednom presekla i može da te bole. A ja imam. Kako sam mogla tebe da ostavim? Razvela se. Stupila u vezu sa drugim čovjekom. Taj čovjek me ostavio. I kako sad opet mogu posle svega da budem s tobom? 5 stvari. Ja ovdje lomim glavu. Ne bukvalno, ali u smislu lomim glavu o tome kako tebe u jednom trenutku može sve preseći, da li ovdje ili mjesec dana kad izađemo napad. Stvar je u tome što da nisi nadrkana toliko. Ma nisam nadrkana, ja! Nisam nadrkana, razumiješ da sam srušila život gdje su svi otišli od mene! Otkud ja znam da tebe ne može preseći, da me ubiješ? Pa može me preseći. Pa šta hoćeš onda? Samo sam ti rekla da nisi trebao! Mi prilaziš u momentima dok ne budeš čist sam sa sobom. Da sutra ne može da utiče na tebe ništa. Da sutra ne mogu da očekujem od tebe iznenadnu reakciju za bilo šta. Da sutra ne može da te ugrozi ni jedna priča, ni jedan video, niti bilo šta. Ja sam njega upravo pitala zašto ti imaš potrebu da se ljubiš sa mnom ispod pokrivača, a da javno kažeš da je meni dozvoljeno da te poljubim ovdje 2 sedmice. Ne, ne, nije me sramota, nego zato što sam rekao, hoću da prođe vrijeme, da vidim ponašanje nje. Neću da pričam. Rekao sam ti, zamolio sam te par stvari. Neću da pričam, ja ovdje strepim kad ti kreneš da lupaš, čovječe, da tebe ljudi moraju da zaustavljaju i da ja ostanem da se tresem ovdje. I ti se vratiš za 3 minuta i kažeš, nije mi ništa, evo me. Da, prođe me, šta sam? Ja sjednem ovdje, tresem se. Šta sam ti ja rekao kad mi se desi situacije? Šta da idem za tobom? Jesi normalan ti? I onda ja kad mu kažem... Nisam čuo, šta si? Jan, stani! Evo. Aj, zaustavi ga, molim te, mensure.
sete vas dvoje? Kao što sam ja tražila od tebe da ne lupaš, da ne razbijaš. Znam. Razumiješ, stres mi prirediš, ne volim da te vidim u takvim situacijama. Znam. Ne, šta ćeš dobiti od toga? Šta ću dobiti? Odgovori lepo. Šta sam ubica? Koja ću dobiti? Nisam završila više! Nisam čujem ko što dobiti! Nisam niti u moje situacije, bre! Ja ne mogu sebi da pomognem, da pomognem drugima. Jesi normalan? Ne znam šta, ne mogu da čujem, a pravim se ovdje da sam ubica, da sam psihički bolesnik, da sam ne znam šta. Još pritom ona zna da je moj prilazak njoj bio toliko iskren do iznemoglosti i sam joj kažem. Postoje stvari koje će me remetiti. Kad me bude poremetilo, budi uz mene. Da te volim, volim te. Da će, da možda može da se izniveliše neke stvari, može, a mola možda proći u meni. A vi od moje ljubavi i emocije prema njoj pravite me bolesnikom, psihopatom, ludakom. Uradila šta sam uradila, to je to. Na to mjesto se ne vraćam. Kako će se moj život dalje odvijati, zavisi od samih vas koji mi prilazite. Ja sam rekao da sam ja njoj prišao kao čovjeku i kao osobi s kojom sam živio 5 godina i u tim trenucima kada vidim pognute glave, tužna da je i da plače, ja sam tad prilazio, ali eto, iz tog nekog prilaska poboljšala se komunikacija. Naš odnos od prve komunikacije do na primjer, sinoć je bio od lošeg ka boljem. I ne može nešto preko noći, niti bilo šta. Jeste, možda je moja greška što sam prišao, pa to sad ispada ovako. Da sam rekao to što sam rekao, rekao sam. Kad voliš, voliš, kad ti nešto bole, kurde, bole te koje. Pa ja bi sad, ja sam trebao, znaš šta sad uradim? Nadam i da ja legnem u svoj kret, bole me. I da ti priđem ili bilo što da pričam. Da nisam prišao ili da sam nastavio da budem bezobrazan ili ono koji zamiđiš, omiđiš ovo kako je bilo, smatram da bi onda tek ispadao još veći folirant. Stvar je u tome što ja ne mogu nikom ovdje da objasnim svoje osjećanja prema njoj. Evo, ne bude to da je obsesija. Neka bude da sam opsednut njom i to je to. Davao sam ti 5 godina da reaguješ kako hoćeš. A šta si onda buniš? I šta si uradila? Onda buniš? I šta si uradila? Šta si uradila od toga što sam ti davao sve? Ja sam rekao i kod Darka, ako sam ja pogrešio i ako sam ja upao u, da se izrazim, u govna i ako će se meni ovo obiti o život i o glavu, ako ću ja da propadnem zbog ovoga ili bilo što nek propadne. Moja je greška što sam prišao, a možda i nije. I ja sam samo njoj rekao, budi uz mene kad vidiš da mi je loše, da bi ja mogao da budem uz tebe. Ti znaš da ja, kad ja nešto hoću, da ja to mogu da dobijem? Ne. Da mogu. Ne možeš. Da mogu. Ne. Ne moramo provoditi vrijeme zajedno. Ko je to rekao? Ja ti kažem. A ko je to kao? Ne, ja ti kažem. Osim ako ti nećeš. Ne, ja ti kažem. Ja mogu otvoriti smetiti. Nema potrebe. Ja mogu otkada otvorim oči, pa i kada te ne moče da si tu. To se mene prično tiče. Oči su ti umorne, kod ti pokala. Oči su ti umorne, zlubi. čekaj, stop da te pita. Kupi se da si mi ti list. Nemoš dečka. Top, ja vidim stop.
ako će mene neko dosudi zbog ovoga,